Do 20. juna saobraćajna policija sprovodi akciju pojačane kontrole, koja će biti usmerena na otkrivanje prekršaja vožnje pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. Akcija se sprovodi u 30 država koje čine mrežu saobraćajnih policija Evrope. Za vikend će u kontroli saobraćaja biti angažovani svi raspoloživi alkometri, kao i uređaj za kontrolu prisustva psihoaktivnih supstanci u organizmu. Tokom ove akcije predviđen je i taj, da kažemo, maraton alkohol i drog, maraton koji će se sprovesti, znači, 17. na 18. koji će trajati 24 sata. Tokom takozvanog maratona svaki vozač koji bude zaustavljen biće testiran na alkohol i psihoaktivne supstance. Kada je reč o psihoaktivnim supstancama, to je u Evropi gorući problem. Poslednjih godina i u Srbiji, pokazuju statistički podaci. Na teritoriji opštine Vrnjačka Banja u poslednjih 5 meseci, znači, isključeno je 44 vozača koji su upravljali pod dejstvom alkohola i 18 vozača koji su upravljali, znači, pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Zbog ovakvih podataka, ali i bezbednosti svih učesnika u saobraćaju, apelujemo na sve učesnike u saobraćaju da ne konzumiraju alkohol pre nego što upravljaju vozilom i da ne konzumiraju psihoaktivne supstance. Pre svega treba da misle o svojoj bezbednosti i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. U prvih 5 meseci ove godine na putevima Srbije saobraćajna policija isključila je iz saobraćaja više od 23.000 vozača zbog vožnje pod dejstvom alkohola. Da podsjetimo, svaki vozač koji ima više od 0,2 promila alkohola u krvi biće isključen iz saobraćaja tokom akcije. Motociklisti i profesionalni vozači ne smeju da imaju prisustvo alkohola u krvi.